Dobar dan svima. Evo, konferencija današnjeg dana, 1. avgust, dani odmora, ali ovde u Skupštini mi danas imamo i odbor za poljoprivredu, koji sam ja inicirao. Tema je bila i biće vezano je afrička svinska kuga, problemi, rešavanje, praćenje i na konto toga danas je zakazan naš odbor za poljoprivredu. Sve do sad što je urađeno, mislim da je bilo nedovoljno. 2019. godine imali smo prvi slučaj afričke svinske kuge. Do dana današnjeg, evo to je sada 4 godine, na osnovu te prakse trebali smo niz stvari da odradimo. To je konkretno bila obaveza prethodnog ministra poljoprivrede, prethodne direktorke uprave za veterinu, gde su u okviru svih tih nadležnosti uprave, veterinarske inspekcije i svih trebali da se obiđu sva poljoprivredna gazdinstva, svi oni koji se bave svinjarstvom, da se njima skrene pažnja, da se daju određene smernice i na konto toga post kasnije, odnosno sada, bilo bi mnogo lakše. Kao što vidimo, afrička svinska kuga je nešto što je veoma loše za našu poljoprivredu, za našu Srbiju. Do današnjeg dana ima preko 18.000 svinja koje su ubijene, gde imamo blizu 32 lokalnih samouprava u kojima je pronađena afrička svinska kuga. Prema tome, još jednom, za mene kao čoveka koji živi u Svrljigu, bavi se poljoprivredom, stočarstvo i svinjarstvo je nešto koje će sad imati stvarno velike posljedice. Jer posle ovog, ukoliko se ne shvati mnogo ozbiljnije, jer kako znam, unazad nedelju dana, tačnije 27. je formiran i operativni štab za praćenje i suzbijanje afričke svinske kuge. Zadatak tog štaba jeste da se pripreme mere, da se uključe svi resursi od uprave za veterinu, veterinarske stanice, veterinarske inspekcije, vojske, policije, lokalnih samouprava, svi da se uključe i da se maksimalno zaštiti i obezbedi sigurnost što tiče svinjarstva u Srbiji. Kako sam čuo, do današnjeg dana operativni štab nijednom još nije zasedao, gde nadležna ministarka Jelena Tanasković, ministarka poljoprivrede, jeste zamenica predsednika štaba i ona sa svojom ekipom, svojim timom u tom segmentu mora biti mnogo agilnija, jer suština svega jeste da se u maksimalno obiđu, da se proprate i normalno svi u lancu moraju biti vrlo odgovorni, jer afrička svinska kuga je nešto što će stvarno desetkovati naše svinjarstvo, imat ćemo veće cene mesa i već se čuje kako pojedini biznismeni već prave mogućnosti za uvoz svinjskog mesa. Prema tome, gospodo, ovo se mora shvatiti vrlo ozbiljno. Afrička svinska kuga je nešto što stvarno nije za podcenjivanje. Ja očekujem da ćemo iznaći mogućnosti, jer evo kod nas i zemlje okolini Srbije imali su mnogo veće štete i iako je kod njih svinska kuga skoro došla. Tako da ja verujem upravi za veterinu, ljudima koji se bave veterinarskom strukom, poslu veterinarske stanice, veterinarske ambulante i veterinarske inspekcije, svi od veterinara do veterinarskih tehničara. Siguran sam da će oni svakog dana biti spremni, u svakom trenutku biti agilni, da odu, da pomognu i da se suzbije ova zaraza. Na konto toga, velika obaveza jeste ministarstva da se kroz određene promene finansijskog plana veteranskim stanicama obezbede više sredstva za aktivnosti, za rad, za sprovođenje mera, jer je to neophodno.
verujem da ćemo ovo rešiti na najbolji način, da ćemo imati manje svinja koje će uginuti ili da će se zaraza zaustaviti. Toliko, ja ću na odboru za poljoprivredu i o tome govoriti, gde ćemo čuti izveštaj našeg direktora uprave za veterinu, gde ćemo čuti izveštaj verovatno Ministarstva poljoprivrede i zaključke ćemo sigurno doneti, zaključke koje će, kao i dosad što smo donosili zaključke na odboru za poljoprivredu, koje što se tiče tih zaključaka, one su bili, što se kaže, sve u metu. S tim što Ministarstvo poljoprivrede veći deo tih zaključaka nije shvatilo ozbiljno. Ja bih toliko vezano za ovaj veliki problem, imat ćemo još tema, a to su teme malinari, ali o tome ćemo govoriti na odboru za poljoprivredu. Ja ću, evo sada, za kraj, kao čovek koji dolazi iz Svrljiga, čovek koji je započeo jednu manifestaciju koja zove Belmužijada, sada je 17. po redu, pozvati sve građane, pozvati sve ljude ovde u Srbiji i van granica Srbije da dođu 4., 5. i 6. augusta u Svrljig na 17. Belmužijadi, inače Belmuž što je svrljiški proizvod koji se pravi od kvaliteta svrljiškog mleka, da li kravljeg ili ovčeg, a inače visokokaloričan proizvod koga smo mi nazvali svrljiška viagra. Belmužijada kreće, kao što sam rekao, 4., to je petak. Od svih aktivnosti koje su bitne, napomenuću, to je pastirski višeboj, to su stare sportske aktivnosti naših starijih ljudi koji su se bavili kada su bili mladi. To je bacanje kamene sramne, podvlačenje konopca, skok u dalj i još nekoliko disciplina. To je petak, subota, nedelja, gde će biti polufinale i finale. Imaćemo normalno spravljanje belmuža prvog dana, drugi, treći dana, finalni deo za najboljeg koji je napravio najbolji belmuž. Imaćemo kvalitetna jela, slane pite i kolači. Isto će biti takmičarski deo petak, subota i nedelja. Imaćemo najlepše pastirice, imamo do 9 godina, to će biti u petak, a to je biti defile u svih tih naših malih devojčica do 9 godina u narodnoj nošnji, srpskoj narodnoj nošnji, koja je prepoznatljiva po lepoti. Subot i nedelje biće polufinale i finale za ove starije pastirice i normalno imaće mogućnost tih 3 dana da se družimo sa svima, jer su svrljižni dobri domaćini, gde su u okviru ta 3 dana može obići i Stara planina, mogu se obići naši manastiri, naše pećine i da svrljiž će pokazati koji do sad da je dobar domaćin. Inače, što se tiče i četvrtka, to je nešto novo što smo hteli da radimo. U četvrtak imamo miholjske susrete. Miholjske susrete finansira Ministarstvo za brigu o seli, Ministarstvo za brigu o selu. Miholjske susrete se događaju u Svrljigu, u dvorištu kulturnog centra, gde učestvuje 11 mesnih zajednica, gde su u okviru te organizacije Miholjskih susreta mesne zajednice između sebe će predstaviti svoje najbolje što imaju, najbolju hranu, najbolju nošnju, imaće svoje štandove, biće takmičenju u šahu, takmičenju u bacanju pikada, i normalno imaće kulturno-zabavni program, a to će biti folklorne igre, gde ćemo imati naše goste iz Makedonije, imat ćemo naše prijatelje iz Vojvodine. Sve se dešava se od 14 časova u četvrtak do 16 časova kada se otvaraju miholjski susreti i očekujem da će tu biti predstavnici vlade Republike Srbije, ministar u vladi, gospodin Krkobabić, koji će to otvoriti, gde kroz ovu organizaciju mi želimo da damo akcenat na naša sela, na naše ljudi u selima, da kroz program, kroz svoje običaje, kroz svoju tradiciju, kroz svoj folklor, mogu da prikažu ono za sve što je za njih bitno. Od 18 časova, kada završavamo miholjske susrete,
kreće sabor gadaša. To sve dešava u četvrtak, dan pre Belmužijade. Sabor gadaša je organizacija koja je jedina kod nas ovde u Svrljigu, koja se dešava u Srbiji, čak i na Balkanu, gde je to internacionalni sabor, gde dolaze veliki broj gajdaša iz okolnih zemalja i takmiče se u sviranju gajdi. Komisija koja to ocenje, to su visoko obrazovani ljudi koji predaju na fakultetu, to su ljudi koji su kod nas bili ranije i sabor gajdaša je pod pokroviteljstvom Ministarstva kulture. Tako da, ova nedelja je bitna za sve koje žele da vide nešto lepo, nešto dobro, da probaju kvalitetnu hranu, da vide veliko srce i dobru dušu Svrljižana, da dođu u Svrljig. To je četvrtak, 3. avgust, petak, 4. avgust, subota, 5. avgust i nedelja, 6. avgust. Sva ta 4 dana imaće lepih događa u Svrljigu, a Belmužijada kreće u petak, 4. avgusta. Od onih koje vole i dobru muziku, dobru pesmu, dobru zabavu, mogu da kažem da će 4. avgusta biti koncert Jelene Gerac i Nenada Manojlovića. To su mladi izvođači, to su ljudi, mladi ljudi koji stvarno lepo pevaju i poziva sve mlade da ih čuju. To je petak, kreće od 10 časova. Subota, 5. avgust, u 22 časa, koncert Lexin benda. O njemu nema šta da se kaže, već samo možda se čuje, da seti, da se vidi. Nedelja, 6. avgust, u 10 časova, 22 časova, koncert Slađa Allegro. Eto, to su imena koja će biti, što se tiče kulturno-zabavnog programa, koja će biti koncert. Još jednom pozivam sve ljude da 3. avgusta, 4. avgusta, 5. avgusta i 6. avgusta dođu u Svrljig, budu sa nama, probaju kvalitetne proizvode, svrljiško jagnje, svrljiški sir, svrljiški med, belmuž, nešto što je stvarno veoma kvalitetno i što je najbitnije, to je veliko srce i dobra duša naših Svrljižana. Dobro nam došli i vidimo se. Hvala još jednom.